A ne da si kloša, nego si dno. Dobro, jesam, šta dno. Sam? Dno. Prva si počela. Dno. Ja ti nisam ružu reč rekao. Pretiš da će da mi iskasapiš nožem. Aha, nisi, nisi. Misliš da će neko da te zaštiti? Nema problema. Ne, pa ne. Imaće problema, ne da nema, nego imaće. Veliki šefe, zovi policiju. Odmah. Da, da, sad će da zove policiju, baš. Sad će zovemo policiju. Odmah policija ne radi. Jeste, evo, baš će za tebe inspektora, da zove. Zovite inspektora Blažu. Serem ti se na tog inspektora. Zovite 29. novembar, odmah. Aha. Sad će do tebe da govno jedno da dođe. Znači, pričujemo ozbiljno sa ženom. Ti se sad sprdaš ovde. Njeni napadao si i ovu ženu. Naučio si ga bile. Ti mafijaš nešto, a? Bile. Šta si Zorica uradio? Šta si se okomila na mene? Ja sam ti se izvinio, kriv sam za to. Dobre. Ne zbog tebe. Dve žute iste kese. Traje još ovo šest meseci. Izvini, Zorice, nemoj pile da daš. Grebaćeš na kapi i ukunem ti ja jedem pile, dede pile. Ja ti kažem grebaćeš. Dede pile, okay, pa nema problema. Pile. Zakačio si se sa mnom i napravio si me ovde da ja uzimam nisam tuđe. Nisam ja ni rekao da si lopar, tvoje batake i krenuo da otimaš. Ja dedem grompira, ti dedeš pile. Jedna. Eve ti ga, malo morgi. Ja ne pipam ovde tuđe, niti mi treba, imam sve. Za razliku od tebe, klošaru, što kradeš i radiš sve živo. Ja kradem. Radiš pilići, mladi pilići. E, ženo, Božija. U životu ništa napolje, nisam ukrao, ovde se sprdamo. Ti? Pa ti napolju živiš od kraće, misliš da ja ne znam. Da, da. Hoćeš ja da, hoćeš ja da ti kad izađeš donesem dosije. Hoćeš da nisi platila meso dve godine hoćeš ja do, restoran. Hoćeš da od sije da ti donesem, a? Može, može. E, dobro. Hoćeš zovem onu mesaru da nisi platila dve godine meso. Da, da, dozovi. Jesi uzimala na recku. Da, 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 ja uzimam. Za svoj restoran. Ma daj ne seri, budalo, ja imam svoju mesaru, majmune. Pa znam da nije tvoja mesara. Ma jok, tvoja je. Da. Baš moja, nisam platio. Ja kolim pilići, ne izmišljaj, ne izmišljaj. Pa isto koji ti što izmišljaš, tako ću ja. Ma da, nisam. Dobro, nisam platio. Eto, dovedi ga, pa ćemo platiti. Ajde, isto, dovedi to kome sam ja stao u kruž života. Ma dovedi ti tog, izmišljaš na licu mesta, ja znam sve isto koji ti, pa igram tvoj, isto koji ti, igram ja se koji ti. Ja ne igram, ja ti govorim istinu. Ja isto govorim istinu. Nisi više važan, ali ćeš dobiti svakako batine. Ja ti se izvinjam. Olešić će te od batina. Ko? Za ove pretnje, zamolio bi MUP Srbije da se javi. Za muda će te rastezati, majmane. Ko? Pa ko ja budem odabrao. Nije problem, važi. Jer ja neću da prljam ruke. Pa šta sam ti ja uradio, bre? To što si radio. Psuješ, bre, mrtve majke ljudima ovde. Opet im psujem. Hvala ti puno, ja tebi. Hvala ti puno, ja tebi. Viš da ne znam da pričam. Žena nije normalna. Šta navikla sam ja ti? Naviko si, Boro, na piliće, bre. Šta ti je, bre, rado sad? Dođi, jedi krompire, hoćeš piletinu. E, pa nema. Sad ću ja sudiju da tražim račun gde su moji pilići. Strofa. Strofa, majke moje, svađaš. Žena, majka, može mi bude psuje. Hoćeš da učutiš mamu, ti jebe mrtvu, čuti. Zašto mi jebeš mamu mrtvu? Hoćeš da učutiš, nemoj da me komentarišeš više, da mi usta nisi uzeo. E, hoću. Zato što te ja ne diram. Hoćeš da čutiš? Boro, mani se, Boro. Hoćeš da me uzmeš usta, ja sam učutala. Izađi napolje, Boro. Hoćeš da učutiš, pičketino jedna. Hoćeš da učutiš, pitam te. Što me spominješ kad ne čut, kad sam prestala da pričam s tobom? Što me komentarišeš, jeli? Šta me gledaš tako? Šta me gledaš tako, pičko? Kako te gledam? Gledaš kako me gledaš? Gledaš me kao krava mrtvo tele. Hvala ti. Šta bre, hvala ti? Hvala ti puno za ovo. Šta bre, hvala ti? Hvala ti. Hvala i tebi isto. Hvala i tebi nema isto. Nema veze. Aj, plači malo sad. Sad ću kod velikog šefa da idem. Idi. Jebem te usta, idi klošaru. Hvala ti. I tebe i mrtvu majku opet. Važi, hvala ti puno. Mršu pičku materinu, bre. Da ja čutim ovde i Kurti i Murti da me pišate po meni kako hoćete. I ti, koga sam podržavala i branila uvek. Pičko jedna. Ja sam poslednja koju si trebao da uradiš, jer ti na senku nisam stala. Ni u prošloj sezoni, ni u ovoj. Na senku ti nisam stala. Udari od tuk. Tvoj batak, jebote, batak. Klošar, ja nisam ja slepac. Ma ne što diram govno, bre, ajde. Nemojte džaba se zamarate i stojite tu. Daj mi rado, valjače.
idi iz jakne košuri do lisa. Evo, tamo ja. A i ti sad pevaš, sad ti je baš do pesme. Evo tišu, da ti do... Izlazi napolje, sad će ti do lisa. Pričate i ti i on. U jaknu... To bi jako smešno, meni nije. Sam ja dozvolila ovde svima, jesmo realitiju. Ko ste vi da pišate po meni? Onaj nasreće da me bije, da me ubije. Ti me osuđuješ za batake. Ona viče, lopov, drugi pokrali kese. Ko ste vi, bre, mamuli vam, jebem u pičku, svima, bre. Uzmi, bre, nos da koli, bre. Što ćutim i što sam dobra. Da serete po meni, a? Udarili na tebe, a? Ja idem pozoriti. Ako ću vas nabijati na kurac, kad izađete, neće znati gde je levo, gde je desno. Tako je, Zoki, upravo. Ovde nemam zaštitu. Ja te branim, ne boj se. Udari otok na lok, smirit ću te dva mi oka crna. Miš da se ustrajati, naravno. Bićeš ja, bićeš manji od mahovo zrna. Dobro, ne pali batake. Mora da pali. Kad kradu batake, ja mora da palim. Ja jedem krompira, neko dede batake. Pa gde ima to? Ja ima pravo da branim moju Kamilu. Šta da radimo? Hoćeš da ti ispečem batake? Ja sam izvadio da jedan izvadim da spremim nešto. Dobro, vadi i ja ću ti ispečem batake. Sam ću da ispečem jedan. To mi je sve što imam. Pa znam. Ajde, daj da ti ispečem batake. Da te ne dira niko. Kakva situacija je. Dobro, pusti je. Ljute je. Upravo i ti.